Snežana i 7 patuljaka. U veličanstvenom zamku, okruženom šumom, živela je princeza Snežana. Bila je to pametna i lepa devojka, toliko lepa da je njena maćeha kraljica bila veoma ljubomorna na nju. Nije davala Snežani lepu odeću, već staru i zakrpljenu, i terala ju je da radi najnapornije poslove. Međutim, Snežana je svakog dana pevala i smejala se, jer je imala čisto i dobro srce. Kraljica imala čarobno ogledalo i često ga je zapitkivala. Kaži, ogledalce moje, najlepša žena na svetu ko je? Obično joj je ogledalo odgovaralo da je ona, kraljica, najlepša na svetu, ali ne i danas. Danas ju je odgovor razljutio. I dalje si lepa, o, kraljice moja, reklo je ogledalo. Ali na svetu postoji devojka mnogo lepša od tebe. Usne su joj crvene poput ruže, kosa joj je crna poput ebonovine, a koža snežno-bele boje. Snežana! Uzviknula je kraljica s pogledom punim ljubomore. U međuvremenu, mladi princ koji je prolazio blizu zamka čuje Snežanu kako peva i bio je zadivljen. Ko je mogao da ima tako umilan glas? Princ se popeo na vrh visokog zida kako bi saznao. Kada ju je konačno ugledao, odmah se zaljubio i zapevao sa njom. Također je i Snežana, gledajući zgodnog mladića, osjetila kako joj srce brže kuca. Bila je srećnija nego ikad. Kraljica je bila besna. Ne, ona nije mogla da podnese da je neko drugi lepši od nje. Pozvala je lovca i naredila mu da odvede Snežanu u šumu i otarasi je se. Donesi mi njeno srce u ovome, naredila je kraljica lovcu, pokazujući mu kovčežić. Lovac je morao da se povinuje, jer se veoma uplašio svirepe kraljice. Stoga se zaputio u šumu sa Snežanom. Devojka je pevala, smejala se i brala mnogo cveća, ništa ne sluteći kada je lovac potegao nož. Međutim, on nije bio loš čovek i iznenada je pao na kolena pred princezom. Nije želeo da je povredi, pa joj je sve ispričao, kako je zla kraljica ljubomorna na nju i kako je Snežana u opasnosti, kao i da je odmah morala da pobegne. Sakri se u šumi, molio ju je lovac, i nikada se nemoj vratiti u zamak. Snežana se uplašila i bežala je kroz sve gušću i mračniju šumu, sve dok iznenada nije pala na zemlju. Kada se pridigla, zatekla je mnogo životinja oko sebe. Posmatrale su je nežnim pogledom. Shvatile su da je Snežani bila potrebna pomoć i povele su je šumskim stazama. Iznenada na čistini pojavila se prelepa kućica. Smijem li da uđem? Snežana je upitala. Tišina. Niko se nije oglasio. Koliba je bila prelepa, ali i veoma neuredna. Kogod da je tu živeo, nikada nije čistio. Snežana je razmislila o tome, a zatim počistila, pomela i sredila kolibu. Konačno je završila sa spremanjem i bila je baš umorna. Ušla je u sobu u kojoj se nalazilo 7 postelja, a ime svakog od vlasnika bilo je urezano na krevetima. Uča, Ljutko, Srećko, Stidljivko. Kako smešna imena. A zatim još i Kijavko, Tupko i Pospanko. I Snežana je bila baš pospana. Stoga je ubrzo i zaspala. Snežana nije znala da je to bila kuća 7 patuljaka. Upravo su se vratili. Ugledali su svetlost na prozorima i začudili se. Dimnjak se pušio. To je značilo, neko je bio u kući. Ali ko? Ko je bio unutra? I ko je pospremio sav nered? Patuljci su se tiho popeli na sprat i zatekli slatku usnulu devojku. Sva 7 bili su zapanjeni, a čak pomalo i uplašeni. Međutim, kada se Snežana probudila i rekla im šta se dogodilo, pristali su da ostane sa njima. U međuvremenu, kraljica je ispitivala svoje ogledalo, uverena da će joj sada reći da je ona i samo ona najlepša na svetu. Međutim, umjesto toga, začula je: Snežana, koja se nalazi u kući 7 patuljaka, lepša je od tebe. Kraljica je zbog ovih reči bila bešnja nego ikad. Snežana je i dalje živa. Lovac je nije poslušao, ali kraljica je znala kako to da ispravi, jer je bila veštica i vladala je čarobnim veštinama. Prvo je popila napitak koju je pretvorio u sedokosu staricu, kako je Snežana ne bi prepoznala.
Zatim je pripremila otrovnu jabuku. Ako je Snežana zagrize, sklopit će oči zauvek i pasti u beskrajan san. Samo poljubac prve ljubavi, moći će da je probudi. Nakon što se pozdravila s patuljcima koji su otišli na posao, Snežana je ostala sama u kući. Pripremala je pitu za svoje nove prijatelje, kada je kroz prozor ugledala maćehu, prerušenu u staricu s korpom punom jabuka. Praviš kolač? Upitala je Snežanu. Devojci su se staričine velike oči učinile pomalo čudnim, ali joj je ipak blago odgovorila. Da, sa ribizlama. Međutim, veštica je uskliknula. Ali patuljcima je pita od jabuka omiljeni dezert. Zatim je ponudila princezi otrovnu jabuku. Snežanini životinjski prijatelji shvatili su da je starica zapravo želela da naudi Snežani. Zato su ptičice zamahivale krilima, pokušavajući da joj izbiju jabuku iz ruke. Princeza je međutim bila čistog srca i verovala je starici, čak toliko da ju je pustila u kuću. Životinjice su mogle samo da potrče, ne bi li pronašle 7 patuljaka i upozorile ih na opasnost. Ali put je bio veoma dug. Veštica se smešila. Ovo je jabuka želja, objasnila je princezi. Samo jedan zalogaj i svaka tvoja želja će se ostvariti. Snežani su se raširile oči. Kako neverovatno. Zatim je uzela jabuku i poželela želju da ponovo vidi zgodnog princa. Međutim, posle samo jednog zalogaja, pala je na zemlju. Oči su joj bile sklopljene u beskrajnom snu. Sada ću ja biti najlepša, smejala se veštica odlazeći iz kuće. U međuvremenu, patuljci su se vratili uz munje i grmljavinu strašne oluje. Čim su ugledali vešticu, pojurili su je do stenovitog brda, visoko, sve do vrha. Sada nije imala kuda da ode, ali gajila je i dalje nadu. Pred njom se nalazila ogromna stena. Služeći se dugačkim štapom, veštica je pokušala da zakotrlja stenu prema patuljcima, koji su je sustizali. Međutim, baš tog trena grom je udario u vrh brda i veštica se stropoštala u provaliju. Bio je to kraj ljubomorne kraljice. Nažalost, ništa nije moglo da uteši 7 patuljaka. Uzdišući, položili su Snežanu među šumsko cveće i zaplakali zajedno sa životinjskim prijateljima, vevericama, pticama i zečevima. Međutim, zgodni princ, koji se zaljubio u Snežanu, tražio ju je svuda, a danas ju je konačno i pronašao. Pevajući, prišao je princezi i darovao joj nežni poljubac prve ljubavi. Tada je princeza otvorila oči, trepnula i probudila se. Veštičija čarolija bila je razbijena. Patuljci su veselo zaplesali, životinje su bile presrećne. Nakon što se srdačno pozdravila s prijateljima, Snežana se popela na prinčevog belog konja. Čekao ih je veličanstven zamak i život pun ljubavi i sreće.